Gospodin Živković, ono što prvi utisak posle svega, da će nam biti potrebno strpljenje, videlo se prvo polovreme, možda i zbog ove vrućine, zbog svega što je bilo, tek u drugom polovremenu se razigrali ovi mlađi i nekako ipak popravljen rezultat, popravljen utisak, ne samo zbog rezultata, ali dobro je, ovo je prvi korak ka nečem što treba da bude dobro. Da se ne ponavlja, mislim da sam i prošli put rekao, samo tražimo da zahteve iz treninga prenesu ovde, treninzi nisu laki. Dosta su teški i nas u principu rezultat na prijateljskim utakmicama ne zanima, mene zanima da vidim da li mi to što radimo na treningu možemo da prenesemo na teren. Prvo povreme konkretno trudili su da prenesu to, sad dosta išlo sporo, pas da li zbog vrućine ili zbog umora, razumijem da su i teške noge. To sam mislio pre svega, da. Ali išlo, defanzivno je to korektno bilo, bez šansi protivnika, međutim i dalje u ofanzivi, normalno razumljivo, ofanziva ide, dosta teže se pravi nego defanziva i dalje nam ide taj pas dosta sporo i dosta spora kretnja. Znam zbog čega je i znam na šta ćemo da obratimo pažnju na trenizima. Dobro, drugo poluvreme, vi još uvijek, kako se to kaže, mešate kartu, još uvijek ništa nije sigurno. Imam utisak da tragate još za nekim pojačanjima, to se i videlo danas, ali o tome ja neću da govorim. Tek generalno ocena je da ide bolje. Ja mislim da ide bolje. Ja pratim, izvinite, pratim vaše treninge, jaki su treninzi i rekao bih da bolje sve izgleda na treningu, to ste malo prije rekli, nego na utakmicama za sad. Trening je u stvari adaptacija na zadate uslove. Mi, stručni štab i ja smo zadali onako realno dosta teže ove zahteve i uslove. Očekujem da se momci adaptiraju. Mislim da je današnja utakmica pokazala da se oni polako adaptiraju na te stvari. Što se tiče ovih pojačanja, mislim da nam treba još par ozbiljnih igrača. Da bi te naše ideje, moje ideje konkretno, da bi to uspjeli da prenesemo valjano na teren. Hoćemo li o pojedincima nešto da kažemo? Pa ne bih, stvarno. Još je rano. Ne, još je rano. Mislim da generalno nisam nezadovoljen ni sa jednim danas. Vidim, novo ime je Disić, time se zaokružili ta dva golmana. Trebalo bi da je tako, dva golmana sa omladincem iz omladinskog pogona, zaokružili smo priču oko golmana. Hoćemo kažemo makar na kojim pozicijama bi vam trebalo? Pa u vezi svakako, u vezi i u špicu napada jedan igrač, ali u vezi jedan iskusan, dobar, pravi igrač. I špic jedan. Tako je. Da, dobro, samo napred. Hvala.